Evo ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Roblox. Luka, ako si ti ovde, ova se zove Strongman Simulator, ako hoćeš da zaigraš ovo. Ću pokažem šta se radi. Znači, s ovim možda dižeš tegove, što ću sada ja da uradim. S ovim svim malim likom. Znači, dižeš tegove, idemo koliko samo mi možemo. I evo ovoliko možemo. I ako hoćemo više, znači ne možemo, pa trebaju nam robaksi. I bukvalno vučeš sada ove stvari. Sada, a pitaš se zašto ja vučem ovoliko ovo brzo. Pa ja sam viši level nego što treba. I možeš ovo da pomeraš. A i možda priđeš u zide ovako. I imamo eto puno ovoga i ovih tegova na ovih mapa. I isto imamo i ovo što uzimaš. Ovo. Ne to bre. To nam treba. Skupio sam. Ovo nam treba. I sada imaju, ja mislim, na svakoj mapi pokloni. Nisam siguran. Ali na svim mapama koju ja imam, ima poklona. I fora, ako dođeš ovde, da bukvalno dobiješ ovo. Što možeš da, što ti se troši kad diđeš tegove i ovo. I ovo koje ja ne znam kako ti se dobija, i ovi tegovi se dobijaju kad dižeš tegove. I ovo da im, ovo nikad nisam mogao da skontam šta je. Ne? Šta je to, ba to? Ja ne mogu da skontam šta je ovo. Gdje šta je ovdje? Ne mogu da skontam šta je ovo. Ako iko zna šta je ovo, nek mi piše u komentare. Sada nek idemo na drugu stranu. I poenta, ovo, sad ćete da vidite foru. Ništa od ovoga ne može da se dobije kada prođete ovo. Sada, ako... Nek svako pokuša da prođe kroz zid, zato što tako je lakše. I ovdje, to je ovo. I što ja ne želim bukvalno da radim, to je da dobijete ove patke i ovo, što ja ne znam čemu služi. Evo je hrana ovdje. Tako da... I ovaj furnes je isto jako težak. Sad ću ja da probam da se izvežbam na njemu. Sada. Trebalo bi one tegovi da budu teži od ovoga. Ali ovo je teže, ba to. I ja ovo lako učem. Čuj, ja učem sporo učem. Ne, isto. Znači, furnes ovaj. Furnes je isto lagan. Kao što vidite. Za mene je lagan. E, i ovdje imam ovo. Sad ćemo da pokušamo sve ovo da uzmemo, zato što ja nisam mogu ovo. O, da! Isto sam zaboravio da kažem, opalite like! Sada, idemo po dve šangarepe. Ba to, ne mogu dve šangarepe. Da idemo za jednu. I ovo je jako teško fazon. Ja ne mogu ovo da dobijem. I fora, vi nemojte odmah ovo da radite sve, ja vam sa
Ja vam savetujem, to što ja mislim da neku nisam išao po redu. Da, mislim da neku nisam išao po redu. Pa ćemo morati više da vežbamo. Da, možemo sada da vežbamo. Čepe je ovo. Idemo sad malo više da vežbamo. I ja dobijam ovo. Ajde do 200. Ajde do 200 da stignemo. Ovo je tako kola kada vučem. Ovo je bilo na početku. Ovo je bilo na početku teško. I sada je laganice. Vi nemate pojma kako je bilo teško na početku. O da, i ja nisam snimio klip kad se ovo sve desilo. To što, naravno, moram da snimim klip. Ajde, radi ovo, radi. Pritiskaj ovo dugme, žuto, malo. Ajde, ovo, ako neko zna ovo, nek mi neko piše na komentare. Dva puta sam to rekao. I te da jedva vučem ono bure. Idemo ovo. Ovo ne možemo isto. Da, ne možemo. Ono je bilo, ono dve vatnice. On je veći level. Ovaj ne može ovo. Ovaj nije išao po redu. Ovaj malo išao. Nije išao po redu. Mislim, ne možeš da ideš po redu, zato što možeš da bilo koje veličine da uđeš ovde. Mislim, ne možeš baš. Ja mislim da ne možeš. Ne vidi kako je ovaj mali. Ja dva bočeka sam na repu. Vidi koje vice malo ima. Ti. Nije, nisam teo ja to. Ja želim ovo. Želim na ovom klipu barem 20.000 lajkova. Znam da to zvuči puno, ali od sada ćemo tako. 20.000 lajkova. Ej, ti što me guraš? E, idemo mi ovu jabuku. Ovo paradajz. Jabuka, šta je ovo? Ovo je paradajz. Ovo je paradajz, da. Vuci ovo. Vuci. Što mi rade? Ovo ne vuče ništa. Zašto ne ideš na onu prvu mapu? Zašto ideš na onu mapu koju možeš ti da vučeš? Vuci ovo, koliko već traje dugo klip i ja sam se pozabavio samo na ovoj mapi. Pa, ukako želiš da probaš ovo, ja mislim da sam ti rekao kako se, da, jesam ti rekao kako se zove igrica. Ako ti hoćeš da me dodaš za listu prijatelja, pa ti kažem kako se zovem. Zovem se Raptor Jovan. Ako gledaš ovaj klip, Luka isto ima više Strongman simulatora. Ti mi kaži kakvi su, da li su isti, da li su drugačiji. Ja sam probao jedan i pa ne znam. Tu mi se baš ne sviđa. Tu nije isto ovakvo. To što neki youtuber igra ovo, samo igra drugačije ovo. A ovo je novogodišnje ovo. On nije igrao novogodišnje. On je tamo gde je hrana umjesto onog poklona, bili su krompirići. Volim da jedem krompire, jes, to
kupuju mi na hranu. Nešto to da kažem u klipu. Ne! Kazao sam to u klipu. Znači, ako igrate prvi put Strongman simulator, znači, onda prvo dizite te gobe ako imate ovo. Ako nemate to, mislim, pokušajte. Pa ako vam piše ovo crveno i ako pritisnete, onda će da vam izađe ovo sa robaksima. Ko želi sa robaksima, neko želi, neko hoće. Brži, ovoga. I ja idem na ovu drugu mapu da se ojačim. I ovo tri mi je sada prelako, mislim, lagano mi je, da probamo tri ovoga i ovoga. Okej, okay. Ide nekako, ali ne odustajte. Ako prođete cilj, i teško vam je previše, ako prođete cilj slikom, onda nemojte da odustajete, bukvalno. Ko što ja sada radim, ne odustajem. Ovo je prelagano, da. Ovo kušam ga repa, da. Ne znam koliko bukvalno teško može. Je prelagano. Na ovo bacate stvari, ako sam vam pokazao. Mislim, ko je igrao, znaće. Samo da znate, ja ovo igram na telefonu. Ja, evo da imam gemenske sušovice. Izbisat ću ovaj klip.